Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Anja. A ja sam Dunja. Danas u Malom dnevniku gledat ćete nova vrsta šafrana na Fruškoj gori, dan lastavica. Prošetajte kroz Narodni muzej dok ležite u svom krevetu. U Srbiji raste oko 20 vrsta šafrana, a nedavno je na Fruškoj gori otkrivena jedna nova, Crocus thomasinianus. A šta je uopšte taj šafran, Dunja? To je cveće koje raste u planinskim predelima u rano proleće, a može biti belo, ljubičasto ili šareno. Vidiš, ja sam bila prilično sigurna da je to neki začin. Nisi pogrešila, Anja. Ova biljka se stvarno koristi kao začin, ali vreme je da mi pređemo na sledeću temu. Misliš, vreme je da sa cveća pređemo na ptice? I to one ptice koje takođe vežemo za proleće. Tako je, Anja. Danas se u celom svetu obeležava dan lastavica. Veruje se da su kuće u kojima lastavice sviju svoje gnezda srećne, a mi istražujemo da li je to istina. Povodom Dana lasta pričamo sa Natašom iz Društva za zaštitu i proučavanje ptica. Zdravo, Nataša. Koliko vrsta lasta živi u Srbiji? Zdravo! U Srbiji živi 5 vrsta lasta. To su gradska lasta, seoska lasta, daurska, gorska lasta i bregunica. Ali laste koje ćemo najčešće videti u našem okruženju su gradska i seoska lasta. Evo, nalaze se tu iza nas. Po čemu možemo da prepoznamo ove dve najčešće vrste lasta? Kao što im i samo ime kaže, gradsku lastu najčešće viđamo u gradu. Ona je crno-bela i ima taj beli nadrepak i crni rep. Najčešće se gnezde na visokim zgradama, ispod nekih tornjeva, ispod mostova. Za razliku od nje, seoska lasta, opet kako ime kaže, se uglavnom kreće u seoskoj sredini i naravno kad odete kod bake i deke, tamo ćete ih videti negde oko štale, tu grade svoje gnezda od blata i laste su veoma dobre arhitekte. Seosku lastu ćeš prepoznati još lakše, zato što ima riđi vrat i dugi viljuškasti rep i kao što sam rekla, uglavnom se muva oko štala i oko seoskih domaćinstava. Za Mali dnevnik Anđa, studio. U Narodnom muzeju u Beogradu u nedelju održan je porodični dan i bilo je jako veselo. Pa ja nisam znala za to, Dunja. Šta sam propustila? Pa ne očekuješ valjda, Anja, da ti ja sad sve prepričam. To bi trajalo ceo dan. Pa ja znam ko će to da ispriča, i meni i našim gledaocima. Naši reporteri su u tome najbolji. Prevarili ste se, drage kolege. Porodični dan je ipak otkazan, ali nema razloga za brigu jer će biti druge prilike. Zato sam ja tu da bi upitala Lidiju zbog čega je otkazan porodični dan i kada će biti održan. Zdravo, Lidija. Zdravo, Tara. Porodični dan jeste otkazan, pretpostavljaš i ti, a i naši gledaoci, da je to sve zbog sprečavanja širenja koronavirusa koji je sada svuda aktuelan. Ne samo da je za sada odložen porodični dan, već sve radionice, predavanja, koncerti, grupne posete Narodnom muzeju. Iako se mi nalazimo ovde u izložbenom prostoru, Narodni muzej je još uvek otvoren za posetioce, ali pozivamo sve gledaoce, i one male i one velike, da svoju planiranu posetu Narodnom muzeju odlože kada rizik od zaraze bude malo manji. A da li možemo da obiđemo Narodni muzej preko interneta? Može. Sada, kada ćemo uglavnom biti kod kuće, Narodni muzej se može upoznati preko sajta Narodnog muzeja, gde postoji dosta slika, eksponata, kulturnih dobara koje se čuvaju u Narodnom muzeju i dosta zanimljivih priča o njima. Takođe, društvene mreže Narodnog muzeja, pre svega Facebook i Instagram, svakoga dana nude onima koji ih prate različite priče koje se tiču kulturne baštine iz Narodnog muzeja. Za Mali dnevnik Tara, studio! Juče smo pričali o tenisu i danas ćemo. Koja je razlika između tenisa i stolnog tenisa? U stolnom tenisu se većinski radi kao što znaš, udarac iz zgloba, jer nemaš ni vremena, a i ne trebaš da upotrebljavaš toliko snagu udarca kada je protivnik udaljen od tebe bukvalno na 3 metra, dok u tenisu mi lopticu pritiskamo i telom,
koristimo ne samo celu ruku, nego pritiskamo i telom, tako da znači, i u samoj tehnici izvođenja udarca, a i u obimu kretanja u toku meča, odnosno treninga, stoni tenis i tenis se razlikuju dosta. Ako se ovih dana bez razloga smejete i nemate koncentraciju, ništa ne brinite, to je sasvim normalno. Pa to se samo leptirići useljavaju u vaš stomak. Zbog proleća, naravno. Još malo i vikend je pred vratima. Počnite da pravite planove i ne zaboravite da u njih stavite i gledanje naše nove epizode. I to već sutra. Zdravo!